E, možemo samo da izvedemo hranu. Brate, kao šta ćemo sada? Ja sam lepa. Izolacija, rehabilitacija. Treba da izađe izolacija. Izolacija. Ajmo. Nismo ne. Pirina čijega sam mitra, želim da tu. Pirina? Jedna sam mitra. Ja sam pa... Tri kjes, ništa što. Ja sam tri kjes tražio. Ja sam tražio koliko? Tri... Ja ti kažem čoveka. E, ti je usao se... Zlobi ili ne znam ja, kome petuko? Pa ćemo da vidimo što ti se zato što onaka, da ti nisi tako to rekao. A ti veruješ na mene? Časi je bitan! Aj. Ja verujem te, aj polako, ljudi, aj polako. Ne. Samo kad moram. Kad koje, ali imaš epsilon? Možda je jedan. Da je ovo tu... Vama sobo. Ne, a on je tamo spisao. A vama?